neke kosmičke pravde, budući da je ovo zemaljska debelo degradirana, ovaj bend bi već ubirao plodove svoga rada i dalje od ove matice nam naše. Nažalost, gomila meni nejasnih okolnosti kao i verovatno geografsko poreklo su učinili da ovaj trojac koji vredno radi i daje odlične rezultate još uvek čeka svoje vreme. Sa jednim EP i dva LP izdanja za svojih 5 godina postojanja su jasno pokazali da znaju kako se radi posao i to predstavili na prilično originalan način. Sve je lepo upakovano i zvučno i aranžmanski, ali i fizički u vidu zanimljivo određenih omota albuma i komplet vizuelnog identiteta. Koncertno su aktivni i svoj učinak i doprinos domaćoj sceni uporno iznose na trpezu čekajući gladne goste. Pa izvolite! Brati, a druga pivara nešto muti, ti se mi prijavio, brate. Prijaviš, brate, kupiš. Prijavio bi ih bez mučenja. Ne, jebate, ono, kupiš drugu pivaru. Ljudi! Elio Rigonat. Ponovo u Hard Piku. Ovaj put imamo neke druge malo priče, ali o tom potom. Kako si, čoveče? Pa evo, super, ono. Cepa, onako, naš, kao... Ono, gaz vrate na cirku. Odbir, pa koliko je ostalo još, eto, još... O, dobro, posvećamo svijetci. Šta je sa Koboldom? Evo, album je... ono, izašao kad je izašao. Donade da vrata poklončiće. Sjajno. Ali ono zakašnjenje mi je. Nama veze. Kad god došao, dobrodošao. Viš, opulestentno zeleno, bre. Super. Zadnji spot, ono, trebali smo tada da se vidimo nešto, ono, kad ste snimali spot. Jeste, da. Da, šta je bilo, bre, ono, bili su neka jurnjava tamo je bila. Pa na kraju, da, mislim, za spot, sad da li pričamo o prvom ili drugom, ja mislim da o drugom pričamo, Deo Sex pesma. Pa tamo, da, što da. Što smo ruševini snimali, da. Pa to je bilo zanimljivo, zato što smo mi, ono, htjeli da snimamo oni šećerani, ali onda nam je ovaj, zaborio sam mu ime, ko to drži, neki... Pa to je Ristić, ili tako? Jeste, jeste. Pa to je onaj Julovac, bre. Da, i onda sam ga, pa da, zvao sam ga, brate, na telefon tamo, dale su mi ove spremačice što rade tamo, šta su već, nemam pojma. Dale mi ima telefon, i on traži 700 evra, ja kažem, šofe, mi smo studenti, brate, ono sviramo naš ono metal, bukvalo tako, ono metal, sviramo metal, ono studenti. Kaže, ne, pa svi su studenti, svi su metal, 700 evra, znaš. Jul ne prepoznaje studenta i radničku klasu. Ja samo znam, brate, da mu je poslao ova jedna glumica, mislim, ono, jako dobra prijateljica je sad, ono, bila njegova studentkinja, inače, jebala moju milu majku preko telefona kad je čula da je tražio jednom, ono, mijeniku 700 evra. I onda smo samo uzeli, naš, onako, vratili se nazad do one ruševine pored Jugošpeda, zato što sam to primetio dok smo išli do tamo kolima, i kao, ajmo brzo dok da, mi došlo nešto. I pitali ljude, znaš, ono kao, ej, jel ono, kome ovo pripada? Ovo je kao, nije naše, pitam ove druge, znaš, ono, bezbeđenje, kućice. Nije ni naše. Okej. Okay. Sad je naše. Uparkirali kola, vrate, unutra, ono, vadi sve, ono, sranja, slaži ono kamenje, znaš, kao, ono, naš, sklani, vrate. I snimili, vrate, spot za ono, ne znam, sad i po vremena, mislim. Odlično, odlično. Gledamo deo. Yeah.
reci mi, svirka u najavi. Da, u svirka garaži. U najavi. Garaža 29. februara, ono, da vas gledamo. To je, znači, kako kažem, mi smo napravili samostalnu svirku u Beogradu, kao da smo mi ono zvali klub i tako to od tipa kraja 2018. To je onaj veliki elektropionir, znači, ono, mislim, to su ti bila Vajseri svirka, kao primarno, ali Kobalt se poprilično onako lepo osetio, mislim, na toj svirci. To je bila samo druga svirka u ovoj postavi, ovo će nam biti, ja mislim, 20. tako da, ono, mnogo smo svirali od tada, mnogo smo svirali i van zemlje smo izašli, išli smo od Rumunije, Bugarske. E da, to je ovo nešto skoro bilo, mm-hmm. To je metar dana, nema ni toliko, jel? Da. Bugarsko iskustvo je bilo baš onako za pamćenje. Mislim, to je jedna duga priča, ono. Ajde, tri rečenice. Pa u tri rečenice. Došli smo, jebali smo Kevu i onda smo zabili nož u leđe. Šta, gazda se napravio lud. Ne, pazi, lepo smo i pare uzeli tamo, ali nam je bilo obećano smešte da ćemo spavamo, kao i tako to. Uvijek se nose šatori u gepeku. Pa, znaš, to je bio i minus, bro. Tamo je sneg padao, znaš, mi ovdje nismo vidjeli snega cijele zime, tamo je bio ono već sneg, onako lepo planinu tu oko se. Nemaš kud. I onda zatekneš se u tri noću, jebi ga, na jedno mjesto gdje ne možeš da spavaš. Nikako ne možeš da spavaš, znači ne možeš, bro, da ti plate da spavaš. Ne mogu ovo razvučati na cijel intervju, mislim, tako da, ono, da. U nekoj drugoj prijeci, ali kao, jebi ga, šta ćemo, ono, kao, idemo nazad, možeš, mogu. Jebi ga, onda smo samo cepali, brate, neki trens, ono, koliko sam trebalo, 3,5 sata do kuće, mislim, ono, ti boga kako stigo iz popije. Imaš boga, te pandurine, ono, ne startuju negdje. Ne, ono, znaš, kao, tri noću, mislim, ono, vidio sam lisicu i vuka, brate, od pandura nisam vidio, znači, ono. Dobre. Pa za tri... Lija i vuk ne trebaju te da duvaš. Nekako smo stigli nazad, u Rumuniji je bila najbolje iskustvo koje smo u životu imali, stvarno, znači, oni bajkeri tamo, ono je, ono nema nigde. Uspjeli sa drugarima iz Heista, inače, ono, vrhunski novosadski band, vrhunski ljudi, stvarno, znači ono, mislim, ako vam kažem, znači oni, Wicked Ways, ubedljivo dva benda s kojima najviše volimo da sviramo, zato što su to nekako, brate, normalni, ono. Pa da, sa Wicked Ways su mi sad u garaži svirati. Da, svirali smo Elektropioniru sa njima, generalno gledamo da ih zovemo kad god možemo. Usput jedna mala vest, Wicked Ways snima EP kod mene. I, to jest, snimili su EP kod mene. I uskoro ćete čuti neku pesmu sa toga. Je, pa super. Tako da, ne znam kako se još zovemo u studiju. Ali ja imam tu informaciju. Imaš tu informaciju? Pa imam, a znaš zašto? Zašto? Da Gaga, supruga, radi sa Lukom. A. Eto, bubnjar. Da. To je bilo baš ono, bilo je stvarno, mislim, zabavno, ono, kao i tako da, ono, ovo će biti prvi put, mislim, da radim nekom domaćem metal, trash metal bandu, kao izdanje. Super, i iskreno mislim da će biti, da kažem, poprilično reprezentativno za moj neki kao budući studijski rad. Mislim će studio se zove Chaos Factory, znači ono, ali nismo još odlučili o tome. Mislim, odlučili ja i ja, ovako. Ti i tvoj kolegijum u glavi. Da. Ujebo, mater. Ja i još tri ja, ovako, brate. Ovo je... Reci mi što se tiče narednih izdanja, rekao si nešto, završavate s ovom svirkom što se tiče Beograda? Pa... Ili uopšte... Pa kako kažem? Uopšte svirke vezane za ovaj album. Pa... Ova... Mislim, mi smo već dva put svirali u Beogradu kao u promociji ovog albuma, ali to je bilo zato što su nas zvali dobri prijatelji Otis Blank File i Rapid Force-a, koji nam prosto nismo mogli da odbijemo i ono kao... Svakako. Pa da, koliko god mislim da nije neki, da kažem, ono, marketinški potez ili nešto da kao sviraš, ne znam, brate, tri puta u Beogradu za jedan album. Zabolete za marketing. Pa da, mislim, ono, kao pre svega, mislim, zezanje, pre svega su prijatelji, da, realno deliti binu sa njima, znaš, ono, je stvarno, mislim, kao kažem, nezamenjivo naše iskustvo i kao, ovo sad ja to radimo, mislim, tako, kao, prvi put, znaš, ono, oficijalna promocija u Beogradu, mislim, znaš, da, no, na, u našoj organizaciji. Odlučili smo se za garažu, zato što smo primijetili da se tu skuplja, da se tu zapravo sad skuplja, da kažem, ono, mislim šta podmladak, ja ti imam 25 godina, ono, kao podmladak naš, ono, metal scene. Dobro, ona publika koja treba da, pa upravo, da, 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 mislim, bude, ono... da bude koren svega toga, i jeste tako zapravo.
Ne samo zbog toga što se ta publika skuplja, nego sam po sebi prostor je za tu vrstu divljenja. Da, mislim, ja brate, ono, ima motor, ono, kao na zidu, mislim, i Bina je onako, znaš, dosta je tu, onako, s publikom je to, mislim, nekako kao oni old school, ono, punk show-ovi u suštini, ba, jeste nekako punkirsko mesto, kad pogledaš. Da, super. A mi imamo taj pristup, mislim, mi kao sviramo neki, ono, hibrid speeda, trasha, ne znam, groova, synta, defa, blacka, više, ne znam šta sviramo, znaš, ono, ali kao, punkirski pristup je u pitanju, mislim, ono, kao, ne trudimo se da to zvuči, ne znam, ono zemaljski, više se trudimo kao da zvuči, ono, što bliže, da kažem, ono, normalnim, kao, prosječnim ljudima, ali kao, koji guraju granice svojih sposobnosti, pa sad koke su jebamat. Da, god da svirate, garaža će vas primiti, ono, da, pa. super je što, ovaj, što su baš, ono, ne pitaju šta. Ma da, svira, ne pitate ništa. Oš sviraš. Ovo su ti uslovi su, mislim, ono, nije bitno što smešni, sviraš, svako može te uslove da ispuni, mislim, oni nude ti sve za stvarno smešne pare. Šta god, nebitno je to znači, sad. Pa da, mislim, go, svakako ono, vrte, ugostete kod cara, već smo svirali tamo na ovom Shadow Festu. Nismo se dotakli par stvari još, nismo se dotakli tvojeg solo projekta, to jeste Elio Rigonat, da. Imenom i prezimenom. E, to. Pa da, u suštini, mislim, kao kad pogledam, ja sam posljednju stvar vezano za to objavio, mislim, kao album one 2017. A onda sam kao malo, naš, osvežio priču nekim spotom 15. albuma pre nekih 5-6 mjeseci, da kažem. Ja vidio sam, lepo si to upotrebao. To ono kao graphic design iz my passion. samo usta i ostalo. Ono je, vrate, svojim ono zubima, vrate, karakonđula. Ali, vrate, glavno da, to sam uradio zašto sam u suštini u tom periodu baš snimao bubanj za taj album. Znači, odlučio sam se da ovaj put kao snimim bubanj i onda sam jedno vrijeme sam imao probe, mislim, verovi ili ne, sa bandom Redenik. Mm-hmm. Tu je postao kao neki, da kažem, ono, pokušaj reuniona, ali u suštini, ono, nije se, kao kažem, izgleda se nije dovoljan hype nabacio, mislim, mi smo tu imali dosta proba za. Za to vrijeme sam ja u suštini baš poprično ispolirao, da kažem, moje bubljanje, mislim, na nivo na kojem mogu da kao uđem u studiju i da snimim svoje ono, neke zamisli. I onda sam otišao, mislim, on je snimio bubanj za taj album i to će biti 9 pesama. Možda napravim neku 10. traku bez bubnja, mislim, sad naknadno. I sve snimljen osim vokala, nego, brate, imam problem da umiksam, pošto sam toliko tuko samo te instrumente, znači sad uopšte nije bilo nike finese, ništa, otprilike bio neki ono pristup kao. Kako to zvuči? Pa kao ono, ne znam, Heretic Anatem, brate, od Slipnota, naš ono, drndanje, otprilike, ne znam, ono, Saint Anger, uzmeš Heretic Anatem od Slipnota, uzmeš, ne znam, Sweet Embero sa Saint Anger od Metallica i uzmeš, ne znam, upakuješ, brate, neki, kao System of a Down, znači, ta baš neka ono ta priča početka 2000-ih, onako. Ko će pre to da ti sluša? Ima sad tu i nekih novih projekata, ono, kao s kojima radim. I neki novi projekat ovako zamisli. Konkretno, trenutno radim na projektu sa frontmanom ono, benda koji je sad ugasio, Lost Boys. Mm-hmm. Da. Sa Stanko, ili koga neki znaju preko Facebooka. Što sam zaboravio. Voja, jel te, dvojmeni čovjek, mislim. Za rodbinu i za drugare. I. To sam zaboravio, još smo se zatekli na istom mjestu kad smo imali prošlu probu, a nismo se ni vidjeli. Pa da, i pravo kažem, ne znam šta da očekujem, ali za sad mi je priča jako zabavna, zato što mislim ja sam ono veliki fan Type O Negativa, Sisters of Mercy, znači ono, taj onako mudasti naš ono, got. Tako da, mislim, to je definitivno nešto sam godinama hteo da radim, ali nisam imao ljude za to. Eto, sjajno je to. Ba da, i nisam hteo nikada pevam u takvom projektu, tako da ono imati Stanka na vokalu, mislim, sa njegovim ono. Da, ono, bariton, majku mu, mislim, on stvarno ume da izvuče bariton, ono, kao. Mladi Bajaga. Da. Kad zezamo ga ja i neka. Ovaj, Zdravko Čolić, vrate, znaš, kao. Ne, šta smo ga, ne znam za koga smo ga zezali, tu je ono, znaš. Ima, mislim, sad su tekstovi na srpskom, tako da, svašta će to biti. čoveče, kako će to proći? To je poprilično, on je on, znači, prepevao je svoje tekstove, ja iskreno, ja stvarno jedva čekam da taj projekat zaživi na Bini, ali ja to vidjet ćemo, mislim, ono da sada ne baksuziram, eto, kao Redenik ili eto šta već.
Meni se veoma sviđa uopšte kao u tvom pristupu muzici, ne muzici, nego muziciranju, ovaj, što čega god se latiš, baš bar ono što sam ja čuo do sada, da je to, da mora da postoji neka doza ozbiljnosti u svemu tome. Hmm. Znaš, možemo se zezamo ovako, možemo se zezamo onako, ali kad je muziciranje u pitanju, to je sve ozbiljno. Što je kod nas možda čak, eto vidiš koliko je to čudno, kod nas je ovaj to necenjena varijanta. Znači, više bolje prolaze kod nas ono cirkuzanti, pajaci, oni koji koketiraju, ne znam, sa narodnjacima, sa kafanama, sa ovim, sa onim, nego ljudi koji se ozbiljno late posla. Baš smo čudna nacija. Pa da, mislim, to je... Ja, ko je to rekao, Bože? Znam da je neko to u nekim ono, komentarima, neka prepiska na Facebooku, ja to na nekom Mortal Kombat video rekao, kao... Znaš, Srbima otprilike kao dovoljno više ozbiljnih i da kažem strašnih stvari. Mislim, metal realno se bavi ono tematikom malo onako, nemam pojma, kao zajebano. I sada kao tu uneti tu dozu humora u celu priču, otprilike, da, znam ko mi je to rekao, to mi je rekao bre Maka iz Jorgovana, basista. Nisam nešto u kontekstu s njim neko duže vreme, ali ono, s njim sam jedno vreme baš onako intenzivno blejao i sa tom ekipicom. I baš mi je to rekao, mislim, imalo jako mnogo smisla u suštini. Ljudima u Srbiji nekako ne mogu da podnesu to. Ne mogu više da podnesu da im neko otprilike govori o tome što već znaju. Da im govori da je situacija ovakva ili onakva kad znaju, bombarduju ih sa svih strana. To i onda svi hoće svi na žurku, jel te? Hoće svi dobro da se zezaju. Mislim, i onda kad pogledam u suštini... Mislim, Kobold je u suštini, najveći problem oko Kobolda, ja mislim, je, to je jedan band koji u suštini maltene nekako kao interna fora za mene i vrlo par drugara, onako kao, mislim, brate, imaš Goblina koji gazi okolo, šarenokose ljude, mislim, i album se zove Death Parade i ne znam, onda ovo Master Pace, mislim, kao, u suštini, kao idu svemir, nešto, to je totalno ono, nekako, mislim, apsurdna je... Ikonografija, da nazovem samog benda, je apsurdna totalno. Mislim, naš zvuk, ono kao sa basom, ono distorziranim do boga oca i ne znam, riffovima u 200 bpm-a, ali u drop C štimu, znači, tako to, mislim, nekako apsurdan je pristup celokupan, ali kao onda gledamo to i zvučemo nekako da ipak zvuči, ono, da zvuči stvarno kao da smo, ipak da živimo to, mislim, pošto stvarno živimo to, živimo nekako neki, da kažem, hibrid, ono, konstantnog zezanja i ozbiljnog, kao, muziciranja, mislim, zato što... Da, mislim, upravo kažem, nisam apostrofirao ozbiljnost, kao ozbiljnost benda, čoveka, komunikacije, nego ozbiljnost da. U muziciranju, da. Ali to. Što se to ne bi mešalo sa ono... Pa naravno. Za jebancijom prije. Mi ga mešamo, mi imamo samo tu dozu humora u cijeloj priči, ali nismo comedy rock, mislim. Ono. Tako je. Zato što ja lično, mislim, smatram da... mislim, ne smatram ništa u suštini, samo nekako mi ne pričinjava zadovoljstvo sirom comedy rock, to je sve. Naravno, rock'n'roll je sam po sebi toliko, da izvineš, sjeban, da... I sa svih strana pritiskan i marginalizovan, da ono, daj, molim te, nemoj iznutra ljudi da ga jedete. Da. Znači, i onda svi ti bendovi koji koketiraju kao sa tom narodnom muzikom i sa tim nekim forama, okej, dok postoji neka doza normalnosti u svemu tome, a postoje takvi bendovi, okej, ali bro, se kreneš da mi zavijaš, jeba, dobro je, okej, idi pod šatru, onda je. Pa, jebe. To ti je ista fora kao ono kad je najveći broj metalaca bio uopšte, ne samo u Beogradu, nego uopšte porasto globalno. Onog trenutka kad je Metallica izbacila One, a posle toga je tsunami nastao sa Nothing Else Matters i on, tad si imao metalce na sve strane, tad su svi postali metalci, znaš ono, kad dođe laka nota, kad dođe ono nešto prijemčivo za uho, da ne moraš ti mnogo nešto tu da razmišljaš i da razbiraš mozgom, onda sam ja taj. A da. To ti isto sad fora i sa ovim. Pa jeste, mislim, moram da kažem iskreno, svaki band s kojim sam ikad radio je jako težak za stvariti. Mislim, tu se stvari, mnogo se stvari dešava, zvuk, mislim, je nekako neprijateljski nastrojen prema slušalcu, jel te, baš je onako kao napad je na uši, ali nije onaj običajeni napad, ono u fazonu, sad ćemo bacimo, naš, ono, mnogo blasta, mnogo graula, mnogo, znaš, ono, distorzije i kao napravimo zid neki koji ti ne možeš slušati, nego prosto ti samo... Neprijatno je, mislim, ono kao nekako naš, ima dozu neprijatnosti, ali kao ako uspješ da stvariš u suštini,
apsolutno mislim da je za svakog metalca ono kao... Ali nema veze, to si ti čovječe, pa eto, isto tu dozu ovaj... agresivne pozadine zvuka koje ti non stop ono čuka u lobanju kada slušaš. I moji Vojvod svoje vremeno na prvim albumima, oni su izrasli u nešto opet. Upravo sa tim albumima. Karkas na prvim albumima isto kako je zvučao, bože me sačuvaj. Da. Kako je zvučao Morbid Angel. Ja od Vojvoda mislim baš volio ono Jack Luminous, brate, ono, i kako se već. Znaš, ono, to mi je kao, imate pesmetina, znaš, ogromna i kao svašta se tu dešava, mislim, u to vreme nekako, znaš, nije bilo baš toliko toga. I ono mi malo neki onako, da kažem, podzvuk. Malo Vojvode. Ima ga tu i tamo, mislim, u akordacijama na najnovijem albumu, u suštini. Pa da. Pojavilo se to, daš, onako. I to je zanimljiva stvar kad si Power Trio također, zato što svako je primoran da da svoj maksimum, zato što niko nikog ne može da pokrije. Ja ne mogu da napišem... Tako je, ostavit ćeš prazan prostor. Upravo. Ja ne mogu da napišem mediokritetski riff i da me pokrije druga gitara na harmoniji. Znači, da me ponovno... Da mi rokne neku ono kvintu, ne znam, kvartu, nisam nešto obrazovan muzički, ono kao... Ne postoji. Pa da, znaš, ne može mi rokne to i da me kao popravi, otprilike, ono to što ja nisam imao dovoljno dobru ideju ili ne znam šta. Otprilike moramo da damo svi neki maksimum i mora nešto da vozi tu pesmu, mislim da stvarno ono bude... A ideja je stvarno mnogo, mislim, ova novi, mislim, neću više kažem novi tim, mislim, mi ovo radimo već... 2 godine smo u ovoj postavi sad, ovo je... Ovo je, mislim, stvarno neverovatna ekipa, mislim, sa Markom Stefanovićem na bubnju, eto i Stefanom na bas gitari. Stvarno, mislim, fantastični ljudi, onako, naš, kao, znači, M se zezaju, M rad, znači, to je ono kao savršen balans zezanja i rada, znači, nikad ne, i nema nikada neke, ono, kao, nikad nema loše krvi, drkanja nekog, mislim, ono, a pritom, svako od njih ima svoje vrlo, onako, zauzete živote, jel te, i mislim, nije ni malo lako održavati bend koji svira svakog drugog vikenda ili čak svakog vikenda, mislim, ono, par meseci je bilo sada na drugom mestu, u drugom gradu, mislim, ono, kao, to je, sjajno, to je teško. Vi ste roditelji Kobolda, u stvari. Da, mi u suštini, ja to volim nekada kažem, ono, kao, to je to, nek, mislim, Kobold dođe ko neki, ono, pa ko Brod, mislim, eto, zbog toga smo i napravili ovaj omot na najnovijem albumu Masterpiece kao svemirski brod, ono. Zbog toga, mislim, to je koncert, kao to je ko neki brod u suštini gde ono kao ukrcaš se otprilike i vozite, ono. I super ti je, kao svakog vikenda si u nekom drugom gradu, od misliš šta, videli smo ono, jebote, ne znam, 70% Srbije smo obišli, videli naš ono kao glavni grad Bugarske, videli Rumuniju, mislim, ono, sad idemo u Zagreb, ali nekako to sve kolektivno tako, mislim, ono... Sjajno, sjajno. Da ponovimo za garažu. Da. Znači, ono kao, mislim, ne znam kako viš, ja sam primetio da su Srbi, ono... Jeboj, mislim, vrati, ono kao Srbi. Su mnogo potkupljivi, vrati, ono kao... Tako da pazi ovo sada. Ajde. Evo ako obrnuto, znači, ovo su naša dva CD-a. Death Parade, Masterpiece. Dva zajedno 5 scenarija, inače 1.800, tako da ono kao, 2 za 500, poprilično cool. Ono kao, lepe razglednice, znate. Imamo nešto baš onako novo. A to su malo drugačije majice. Zelena. Sa našom maskotom, jel te? Koboldom. Da, da. Sjajno. Ja mogu ja to da uzim? Možeš. Jel ti sviđa zelena najviše? Da. Pa da. Imamo sivu, nju naručuju najviše debeli ljudi, primetili smo, tako da smo napravili XL brojeve. Da vidim, kako je ta, možda ću sve da uzim. Pa šalim se, naravno, treba ljudima da... Kuća čast. I ostala je naravno ova klasična crna, koju sam očigledno jednom obukao do sada i to više nikad ne znate. Da sam nosio majicu, koju ćete vi nositi. Devojčice, spavajte s Elijevom majicom ispod jastoga. Ili, pazi, znam i neki par, brate, koji verovatno to, ono, i praktikuju, mislim, ono, bože moj, ono, kao... Ono, brate, pozdrav! Pa im, pa povratite, ono, bacite mu nešto na binu. Pa, za uzvrat. Viš, brate, neki se ljute kad im baciš na binu, ali, mislim, ono, ja stvarno volim, naš, ono... Ko kaže, mislim, ko policija, brate, znaš, kad zaplene drogu, jel te, pa im se vrati, pa opet mogu pustiti u promet, tako ja mogu zaplenim jednu majicu, brate, mi se vrati. Te pustim u promet. Super, ljudi, vidimo se u garaži. Datum? 29.2.
jedini 29. februar ono u sljedećih par godina. U, da, čovječ. Bendovi? Bendovi, znači, u Skobold nastupaju naši dobri drugari Wicked Ways i naši isto dobri drugari Amor's Arrows, koji nam su bili u Šapcu. Ono, jedan aplauz za Dalibora Getsija, jel te, i njegovu ekipicu. Stvarno, mislim, ako neko radi power metal u ovoj zemlji, ono, stvarno zanimljivo, na svoj način, onako, definitivno, ono, Amor's Arrows, ono. Tako da, ono, vidimo se, znači, u što većem broju. Ne znamo kad ćemo opet svirati Beograd, osim ako nas ne zovu, jel te, neki otaci koje ne možemo da odbijemo. Tako da, ono je. Svi u garažu. Vidimo se. Ćao, čao. Iha! Satrli smo ga. Evo. I da budemo jasni, dakle, budući da sam ja zaplenio zelenu majicu, ostale su dve majice u ponudi benda Kobold, i to u sivoj i crnoj varijanti. Majice su veličine XL, obratite pažnju na to prilikom odluke o tome da li ćete se javiti i ne, a kako ćete se javiti, verovatno je već zainteresovanima poznato, a to je putem Facebook stranice emisije Hard Pick. Pošaljite poruku i prvo dvoje koji su zainteresovani za dobijanje majice, njihove su. Vidimo se uskoro. Ćao! Akustik paneli. Pure Sound.